Jeste, mi smo trenutno u fazi kada su gotovi znači projekti građevinski i sada se prevode. Ono što sportski centar radi, to je izrada atletskog stadiona. To će biti po meni ono što je predsednik pričao na školskom pijadu 2020. godine. To je projekat koji nedostaje. Nije to samo atletska staza koja će biti najmodernija. Znači, radili su pirotski arhitekti, konsultovali smo Atletski savez Srbije, verujte mi da je projekat prelep. Znači, podrazumeva i atletsku stazu i atletska borilišta. Znači, doskočište za skokovi sa skoku dalj proskok. Tako da će gradski stadion, kažem, biti spreman za te prve naše ne male olimpijske školske. A šta je sa biciklističkom stazom? Bicikličku stazu, hvala Bogu, ovde imamo dobro okruženje privredno. Mi smo kao sport centar uradili glavni projekat prve faze bicikličkih staza. Kao što vidite, počelo se sa crtanjem bicikličkih staza. Taj projekat je počeo se sprovodi. Tigar Tires je, malo pre sam rekao, ušao u tu priču i finansira komplet radove, koji su negde oko 2 miliona dinara. Dogovorili smo se da u sledećoj godini mi već pišemo projektnu dokumentaciju za drugu, možda i završnu fazu bicikličkih staza. Ja se nadam da će u narednih godinu dana, dve, da se završi komplet bicikličke staze kroz grad. Mi mislimo da je to pravi mali gradski problem, pričali smo puno o njemu, ja sam sam biciklista i biciklisti se ne kreću bezbedno ulicama grada. Ovim projektom ćemo rešiti veliki deo problema. Mi smo bili u Holandiji, u Amsterdamu, tamo nema automobila, hoćemo da Pirot u narednih 3-4 godina, ova sada isčašena situacija gdje imate previše automobila u gradu, čak razmišljamo neke rigoroznije mere u centru da zabranimo potpuno saobraćaj, da bude potpuno jedan biciklistički i ekološki grad u budućnosti. I za kraj, kakva je iskorištenost zatvorenog bazena za sada? Ja da vam kažem, ja sam upoređivao podatke ostalih zatvorenih bazena, to su gradovi mnogo veći od Pirota, to su Kragujevac, Niš, verujte mi da imamo mnogo više posetilaca, možda sada to i prvi mesec i drugi mesec, ali ono što smo mi uradili, onu strategiju da dolaze škola besplatno u okviru nastave fizičkog vaspitanja, da imamo vaterpolo i plivački klub koji imaju preko 200 članova, u otvaranju je klub za sinhrono plivanje, dolaze ronioci, u pravom smislu jako mi prodamo 200-300 karata prosečno dnevno, preko 500-600 imamo posetilaca za dnevnom zemlju, tako smo prezvanili. Od 6 ujutru, verujte mi, kada otvorimo zatvoreni bazen, već je gužva na zemlju.